Budžet grada Pirota za poljoprivredu u ovoj godini biće, kao što i predviđeno, 56 miliona dinara. Saglasnost na plan prethodno je dalo i Ministarstvo poljoprivrede, a usvojen je na posljednjoj sednici Skupštine grada. Plan je sličan kao i prošlogodišnji uz jednu važnu novinu. Program je skoro isti, imamo jednu novinu, samo planirali smo oko 3 miliona za ruralni razvoj turizma. Znači, sami ste svedoci da smo prošle godine imali najezdu naših iz Srbije, naših građana koji su zbog korone nisu mogli da idu negde van Srbije i onda je stvarno velika potražnja bila za smeštenim kapacitetima. Mi smo procenili da pokušamo ovaj pionirski posao, da probamo prvo sa 3 miliona koje smo podelili za ovu godinu. Ako vidimo da ima većih interesovanja, onda ćemo verovatno to i da povećamo. I mislim da je sve ostalo isto. Za osiguranje poljoprivrednih proizvoda je 4,5 miliona kao što je bilo do sada. Ja apelujem ponovo na naše građane da svoje usave osiguraju. Koliko je osiguranje poljoprivrednih proizvoda, ali i domaćinstava važno, uverili smo se tokom januarske poplave. Gradskoj komisiji za procenu šteta na stambenim objektima i objektima javne namene, na čijem čelu je Panajotović, štetu je prijavilo 195 sugrađana. Imamo tri komisije koje su i sada su na terenu, koje vrše procenu štete, pišu zapisnik i te zapisnike šaljemo na Kancelariji za javno ulaganje u Beograd. Bićemo, evo, danas verovatno ćemo imati sastanak ponovo, da imamo dokle smo stigli i očekujemo da tamo sledeće nedelje bude sve završeno. Znači, što se nas tiče, mi ćemo svoj deo posla završiti, prosledit ćemo Kancelariju za javno ulaganje i onda od njih onda očekujemo da usvojete naše predloge ili ne usvoje, verovatno će doći da pogledaju i da normalno te ljudi koji su pretrpeli štete budu namireni. U sredstva iz Republike, iz budžeta grada Pirota za sanaciju šteta biće izdvojeno oko 1.600.000 dinara. U prethodnih nekoliko dana Baba Marta je pokazala svoje zube. Pale su velike količine snega, ali na teritoriji grada Pirota na svu sreću nema odsečenih sela. Sad trenutno nema problema, svi putevi su očišćeni. Ja sam zahvalan radnicima iz komunalca koji radi svoj posao profesionalno i oni su ovih par dana, a moram da kažemo da je sneg bio ogroman. Evo Mirkovci, juče mi je rekao šef iz komunalca da je bio sneg između 70 i 70 cm, da su jedva probili, ali su uspeli da probiju. Juče su išli prema srednje visoko, jer su prekjuče su išli, pa su je ta količina snega pala toliko da su morali ponovo da put je bio neprohodan i to su radili. Uz zahvalnost radnicima komunalca, Panajotović je još jednom istakao i odličnu saradnju sa putevima Srbije. Situacija se prati iz sata u sat i ako bude potrebno, reagovat će se na vreme.